Niški penzioneri koji se prijave za penzionerske kartice od 1. oktobra moći će da ostvare popuste na karte za Niški simfonijski orkestar, Narodno i Lutkarsko pozorište i Sportski centar Čair. Sa ovim karticama ostvarit će popuste u apotekarskim ustanovama Niš, ali i nekim privatnim apotekama i trgovinskim i uslužnim radnjama. U gradskoj kući u Nišu predstavnici PIO fonda i gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski potpisali su sporazum za penzionerske kartice sa 17 privrednika. Naša preduzeća, naše ustanove su se odazvale ovom pozivu i ono što je najvažnije, i privatni sektor je jako dobro reagovao i ja pozivam društvene odgovorne kompanije da se jave ili gradu ili PIO fondu filijali u Nišu i da naravno obradujemo naše najstarije sugrađane, a verujem da će grad, ako nastavimo da ovim tempom punimo naš budžet, moći da ne samo i za penzionere, već i za naše mlade naraštaje, već od jeseni imamo određene benefite kojim ćemo eto da dočekamo u zimu i mislim da je ovo prava prilika da se sretnemo sa najstarijim sugrađanima, da čujemo šta ih muči. Mi smo danas potpisali veliki broj ugovora, ali nije bilo dovoljno vremena za sve, tako da ćemo i u narednom periodu pozivati i niške i druge privrednike, zato što ova kartica važi u cijeloj Srbiji. Svi privrednici mogu da se prijave preko sajta PIO fonda, dali smo im mogućnost da čim uđete na sajt imate odmah link koji se usmerava ka prijavu, tako da pozivam i u ovom slučaju sve odgovorne kompanije da se prijave i da pomognu i državi da pokažemo to jedinstvo o kojem svi pričamo ovih dana. Vrlo brzo na štandovima na Trgu Kralja Milana, gde je bilo moguće prijaviti se za ove kartice, zabeleženo je veliko interesovanje najstarijih sugrađana. Pitali smo penzionere koliko im znače ove kartice. Meni mnogo, s obzirom kolika mi je penzija, meni svaki dinar dobro dođe. Prema tome, za svu kupovinu mnogo mi znači. Mnogo će da mi znači u stvari. Pa ne znam, svi vidim da kažu da će znači, pa sad će da vidimo. Ja sam išla, pa će vidimo. Procedura nije teška za prijavljivanje? Ma ništa nije teško, mnogo brzo ide. Do sada se za učešće u akciji penzionerskih kartica prijavilo više od 200 firmi u našoj zemlji, koje će ponuditi popuste najstarijim građanima. Od sredine marta za penzionerske kartice prijavilo se 430.000 penzionera u Srbiji.